Pozdrav ljudi, evo nas, AV Gaming. Danas igramo 99 noći u šumi. Sa nama je Vuk koji na neki način leti. Ti letiš, ne ja. Kako ti letiš? Ne znam kome tačno sad ovdje koči. Ne znam, ali ti meni letiš u nebu. Nema veze, ajde samo kreni i cepaj drva. Pa šta nam Bog tako. Možda ste primetili da igram na PlayStationu, ne znam zašto. Možda ste i čuli kako lupam u kontroler, ne znam ni to zašto. Kako lupam u kontroler? Uglavnom idemo odmah, cepamo drva, da nam vatra dođe do levela 3 i onda istražujemo. Onda ćemo istraživati i da napakon pronađemo nešto dobro. Igrali smo ovo par puta, nikad nismo preživjeli više od 6 dana. Ja sam jednom možda 10 dana i toliko, kada sam igrao sam. Vuk, ovo je bolje malo igra nego ja očigledno. Uglavnom. Čestitamo, idem po čest. Nemo, ja ti ćeš po čest, aj prvo sagradi ovo. Šta bi da sam gledam? Ovu vatru. Evo, No to hajde. palo mi noć. Ne znam, gdje su mi drva? Evo. Ajde. Ja ako dobijem neku bolju sekiru, jel ću ja moći ova veća drva kao da su? Ne, imaš samo kao neku jako dobru sekiru. Ako dobiješ bolju sekiru od Budex, to ti možda trebaš i ta veća drva. Dobro. I to ti je Valja jako da se zna. To je jako good. Kućica na drvetu. Ne, kako sam pametan. Evo, Vuk već nosi ovdje naftu. Fire 100%, neki izgrom vidi. Dobro, sad je na levelu 3, ali ja da cepam ovo drvo. Čisto onako, Pa ja radi. idem u ovu ovdje. Kućice su zabavne. Dobro, idem ja onda tamo ko će se na drvetu. Tamo ja mislim može spir da se nađe, nešto tako. A ne znam da li zato što uglavnom kad sam bio tu u toj kućici na drvetu, uglavnom sam nalazio tako neki spir ili nešto tako. Ja sam našao opet full kanister. Dobro. Nisam neku bez revolver. Ja sam pronašao Gudex. Nije loš. Bro, ja sam pronašao najbolju stvar. Mislim kao, dobro je za vatru, ali meni treba nešto da se odbrani. Da. Sviđa mi se što nema full damage. Vuku rekao da se uči. Aleksa, idem po čest. Pala je noć. A neće na prvoj noći niko da nas napada. Tako da idemo. Tako da... Ako pronađemo onaj veliki torrent, uzmemo tamo svetiljku. Lampu. Ono. Evo ga, vodi me na neko blago, ajde. Ko te vodi, majstore? Pa vidiš, evo pronašao znak, piše čest tamo. Mislim, ne piše čest, nego je slika Što si ti pronašao? česta, pa imaš ono kao brdo zemlje i ti zadržiš na tome i onda ti se pojavi onako, ovako, čest i strelica pokazuje na tu stranu. Moramo to da pronađemo. Evo ga Jelenak, gdje si brate? Ja idem. Pobeže Jelenak, zanimljivo. Pratim ja tebe. Bije te Vuk, Jel me stvarno? sad mene bije. Da. Ja sam BKV pronašao Iron, a ne A Iron. šta BK? Ja sam mislio da ja sam pronašao Iron Golem. Iron Golem. Gdje je taj čest kao? Gdje je taj tvoj kao čest? O, bije me. Dolazi. Bravo, 2 sata. 2 sata 2 bije. Sad mene 1 bije. Tako da to bije smo jedan. Dobro. Uf. Crkni više, hoćeš li? Pronašao sam kućicu na, još jednu kućicu na drvetu koja Gdje si? opet ima čest. Znači ima više kućica na drvetu. Nice. Da. Samo da pronađem nešto dobro. I pronašao sam spir, to. Beži sad, jel? Mislio sam da sam pronašao ništa. Ništa. Sreće. Uvek pronađem ništa. Ja sam pronašao svetiljku. Iskreno, jako loše. Što? Zato što svetiljka je nešto najlakše što možda naćiš. Pa dobro da. Mesu. Hvala. To je ono što sam ga ja ubio. Gdje ti ta tvoja... Evo ga, vidim što sam pronašao, kolika kućičetina. Gdje si ti? Oj, shit. Gdje si? Sad me još i vi vukli. Gdje si? Ajno to.
Dobro, aj znaš šta te, dok se ti tu mlatiš sa tim vukovima, idem ja u tu tvoju kući četinu. Kući četiri. Nemam tu ima baš puno bandita. Dođi kučko. Op, crkaj, crkala, crkala. Da i inspektujem. Ja to malo. Vidi. Dobro, te vidi. Ovi pucaju! Prošao sam wolf pellet. Da tamo svi pucaju bukvalno. Bijaju me, alo! Ne! Ja mogu da se penju, a ne uz merdevine. Da, ne, oni ne mogu. You are hungry. Umreć od gladi. Aleksa, ti meni letiš u nebu. To je do tebe, Vuče. Sada mi se krećeš u nebu. Sad mene bijaju. To je do tebe, zašto meni sve normalno radi. Pobjegaj na kuću. Ne, kako sam ja kući. Sve dobro. Pojavio se onaj lik što traži bunny food. Ja imam wolf pellet. Nemam bunny food, ali imam wolf pellet. Pelen. Imaš Vuče. Evo te. Uzet ću good set. Eto, Vuče, sad imam good set. Čisto da te obavistim. Evo tamo neki čet, došla. Sad traži, alo, ove sad traži wolf pellet. Ne, to samo tebi sad. Sad. Da, meni ne treba zato što ja još uvijek sam na bunny. Dobro, a gdje si ti sad to? Evo me u dva. Znaš šta je, mogu je sada da kraftujem mapu? Da, znam, imaš meni drve. Pa sad ću. Ja se sve čini da tebi nešto malo poče, znaš. Molim te, nemoj samo da mi uzmeš Pa zavisi sad da ih staviš, znaš. Daj mi je drugo. ispeci se. Šta super. Izbacilo mene. Nastavljam sam. Sad ne znam tačno kako ću da preživim. Napadnu ljudi. Treba sam ona 3 drveta da stavim da kraftam. Daj se. Somewhere deep in the forest. Negdje u šumu. Otvorit ću svoj ulaz. Više da si ovo. A brate, piše mi yes, no, kao da mogu da li hoću da uđem ili neću da uđem. Možda samo kako uđem. Tražit će ti Robuxe da bi se revivao. Ajme samo, idi po, traži bandage. A nemam bandage, Da, vuče ako odak. pronađeš, please, iskoristi. Dobro, samo nemoj da ličeš. Gladan sam. Čujem onako vukonju kako. Evo tebe ode mrtva. Koja je to bila priča, šta se meni desilo? Takvi heroj je. Aleksa, imaš moj vulf. A nemoj da mi diraš, molim te. A šta da ti ne diram, ajde, gdje ti vukao? Eto ga tamo, ali nemoj molim te. Mor. A ne. Hoćeš da kupim bandage ili nećeš? Dobro, kupi bandage, ali ne može po njega da kupiš bandage. A gdje ti je wolf pellet? Eno ga tamo. Iskoristi ga sebi. Ostavi. A Vuče, ti si sve nisi sklon. Da, možda pronađem bandage da mi izgleda. Dobro, ako pronađem bandage, iskoristit ću bandage na tebi. Ja ne mogu da te spekteju. Možeš. Ja te mogu gledati samo ovako, ali mislim da ako te budeš spekteknut da ne mogu da se vratim u tebi, ti onda ne mogu da vidiš. Dobro, a ja sada napravim. A šta radim s ovim krevetom? Šta mi to pomaže? Ja mogu hvatati preskoču noć? Da, krevet ti preskoči noć.
Kako se ovo radi? Zato ja mogu da preslikam. Mm, No, pačke! You can access the map domain. A iš. Šta stavim? Pa na pačke sam postavio ovo. Baš divno, onako, znaš. Gde ti je mapa sad? Tamo. Na koju stranu? Na drugu stranu. Dobra, idite na ovako lagano. Lagano ću. Laganica, ali sigurica. A te je onaj lik da što će upraviti. Ništa, mogu se ja uvati sa tim. Mogu da te stavim u vatru? Eto. Eto. Gori luk. Šta ono tamo svetli? Nešto je tamo svetli da vidim. Tu ti je čest, ja sam ga otvorio. Aha. Uvek bumi neke dobre stvari, ja sam tu jednom pronašao pušku. Ajmo da vidimo šta ću da ja da nađem. Tu ti je onaj loš čest, tu nema ništa dobro. Luce. Pa već imam, šta će mi sad ovo? Jesam ti rekao? Stoji. Oni neki crveni čestovi su ti najbolji. Ili Šta ovdje piše? Ranger log 2. Rangerov dnevnik 2. The deer just watches me. Jelen me samo gleda. It doesn't seem to come closer. Izgleda da se ne približava. I don't think it likes my flashlight or my campfire. Mislim da ne voli moju ovu vatru ili flashlight. Da li možeš od vuka ili jelena da se sakriješ u vodu? Ne znam. A ne bi baš da probavam. Idem ja, kaže da će sad noć. Ne, hoće sad da me napadnu. Da. Ne. Ti goriš ovdje dalje. Vidi mi se kako goriš. Hoće napadnu? A, sad će da me napadnu sad. A dobro je, neće još. Nije mi dalje šansu da me napadnu. Napadaju te sutra. Negde duboko u šumi piše. Napadaju te sutra ili preko sutra. Mislim da ovo nešto. Šta bi ja sad trebao da radim? Treba bi nešto da jedem. I treba bi također da nađem... Vidi ovo zeka. Maci mi tu došlo da te pojedem. Dođi. Bože, zeka mene neće o njega. Dobro, neće se. A, ovo nam je sada ovaj... tepih. Da spavaš. Da. A sad se popneš ovako ovdje, gledaš ovo i ako ovdje nema ništa iza pražava. A ne vezi, sve je to normalno. Pa imaš barem Ne, mapu. onaj se dere. Hello? Nema njega. A ne mogu nigdje da ide zašto je noć. Treba da nađem koliko ono beše drva. Sad ovdje 3. Treba da nađem 20 drva. Di? Šta? Za krevet. Aj zapravi što sam da uradim. Prvo napravi body craft sa krivu. Zašto? Da bi mogu da napraviš body craft da ti se preskače više. Stvarno? Ajde. Ali sve nam treba i drva. Za jedan ti preskače jedan dan i drugi 2 dana. A treći ja mislim... Dobro. Ne, Sve jedno ću ja da kremeti ti pokušam. preskače... Ne možeš da spašuješ... Znači, kremeti ti preskače nekoliko dana, ali nisam siguran koliko dana. Ali kada spasiš dijete, preskače ti se puno dana. Dobro, idem ja vam malo da Preskoči ti se možda 4 dana. prosto. A ne mogu sad. Dobro.
zasadi. Dobro. Ajde ovo. Sad mogu ovaj regular bed. Mogu samo ovako. Vidi. A mogu je ovo. Šta bude kad ovo? Good bed. Ajde napravit ću ovo pa da mogu da imam ovaj good bed. A koliko mi sad treba? Koliko ovdje imam drveta? Treba mi uglavnom još 15 drveta. Ne, još 20 drveta. Treba ti Treba mi još 20 drveta. 25 nešto tako. Ne, baš 20 zapravo. Neću idem predstaviti. Neću ovaj sapling uopšte da nosim zapravo. Zasadiš ih oko cijelog tog kruga i onda Kako mogu da da ih ti zasadim tačno? ali ti možda idem. A kako tačno da ga zasadim? Znači držiš da onako drag klikneš i onda plant. Ne. Brzo, neka šargarepa, brzo. Evo ovo, ajde, molim te. Dobre. Brzo nešto, brzo. Umreću. Uđi vam. Gdje mi ono sad neće? Neću uopšte sad da trčim. Will be attacked tonight. Return to your... Evo, jel ja? Ne! To ništa, na danu 4. Ajde. Ništa, onda... To je to što se tiče ove epizode. Izaći će... Sljedeća epizoda će da bude Red Dead 2 ili GTA 5. Znači, počinjem serijal. Bit će, znači, ceo gameplay. Sada sljedeće počinjem ili Red Dead 2 ili GTA 5, a bit će kasnije i Red Dead 1, GTA Vice City, GTA 3, GTA San Andreas, sve to. Tako da, uglavnom, to je to što se tiče ovoga. Kasnije izlazi ili Red Dead 2 ili GTA 5.